kafići, poslastičare, pizzerije i drugi ugostiteljski objekti u Pirotu juče su počeli sa radom. Posetioci su sa oduševljenjem dočekali ponovni rad kafića i dolaze poštujući propisane mere za sprečavanje širenja virusa korona. Pa jako mi znači zato što mi mladi ne volimo da budemo zatvoreni u kućama i naravno da nam jako znači da sve to ponovo radi. Milo mi je što je već otvoreno, da se malo otvorimo, da može da ima gde da... Svi smo zatvoreni bili 2 meseca. Puno znači što su otvorili kafiće, pa nije, možemo da poštujemo mere, tako da kako se poštuju mere, sve je okej. Ugostitelji su počeli sa radom posle više od mesec i po dana. Preporučene mere i socijalna distanca uslovljavaju manje prostorne kapacitete. Obavezno je korišćenje zaštitnih sredstava za sve zaposlene. I evo, skoro 50 dana nismo radili, od juče smo zvanično počeli sa radom. Mi nikakvo obaveštenje zvanično nismo dobili šta i kako, sve što to vidimo putem medija i time se i rukovodimo. Mi smo obezbedili za osoblje radnu uniformu, zaštitnu opremu, rukavice, maske, dezinfekciona sredstva za stolove, za radne površine, podove, za ulaz u objektu i evo sad malo aktivna bašta, pa malo nam je lakše da sprovodimo te mere. Zainteresovanih ima, ljudi su dugo bili u izolaciji, kući, bilo im je potrebno malo svežeg vazduha, svetla, tako da stalni gosti su već polako ovde, vraćaju se, znači, mere kao mere su potrebne, samim tim su ispoštovane. Malo je teže dok se sve organizuje, ipak je to sve na početku, dok se isprate sve preporuke Vlade Republike Srbije, ali u skladu sa propisima mi smo sve to ispoštovali, počeo od dezinfekcije, a preko čestog za goste da srede ruke, da sve ovo razmak između stolova, tako da nije veliki bio problem za to. Nastavak rada ugostiteljskih objekata uslovljen je poštovanjem odluke o posebnim merama pružanja usluga u oblasti trgovine na malo, koja obuhvata prodaju hrane i pića u ugostiteljskim objektima i prodaju hrane za nošenje.